4, sal! Ali gadno! Nekad nijačom ne prija kunenci majkom. Kako je gadan ovaj Jelenko, jebem ga usta. Kako si gadan, dođi opet da te cefne. Nemo, ne. Ako cepaš ga napred, ja ću te zaustaviti, nije problem. Hoćeš da ga zaustavim? Da cefnem još? Ko me zove? Dobro veče! Pizzerija Ćao! Da li hoćete pizzu kapričozu? Od jaraca! Dobro, i šta ćete još na picu? Škampe. Kakve škampe? Nisam ja bidibao. Šta? Može paprika, može cimi sok. E, deco, nemojte me zebavati, znači streamam ovde, radim, trudi se, nemojte, slab sam u vic. Izvini, brati. Slab sam u vic, aj zdravo. Može pozdrav za Vička. Vička? 064, sad ću reći tvoj broj u live-u, prijavit ću te policiji. Znači, moram ljudi da stavim avio režim, znači, deca me svaki dan zovu. Jo, brate, u deset ujutru, u pet ujutru, ma svaki dan, on hoće jarca da mu ja spremam u pet ujutru. Zove me na telefon, ja javljam se i kažem da sam daleko. Morate imati te tonalitete, kako ne razumete svrhu života. Morate da ga bacate na gore. Ja ne verujem da ćemo mi danas doći do...